Predsednik Srbije Vučić je imao sjajnu posetu Kini i to puno toga govori o pažnji koju Kina pridaje ovom regionu. Ja mislim da ljudi potcenjuju region Balkana. Brojne su mogućnosti ovde i ja sam čovek koji voli da istražuje delove sveta kojima je potrebno pridati veću pažnju. I ovde postoji ogroman potencijal sa svim različitim kulturama, sa istorijom koja je bogata, ekonomskim razvojem i naravno bezbednostnim odnosima koji su bitni. I to ne samo ovde u Bosni i Hercegovini ili u Banja Luci, već i na međunarodnom planu. Predsednik Srbije Vučić je imao sjajnu posetu Kini i to puno toga govori o pažnji koju Kina pridaje ovom regionu. Kao Amerikanac ja mislim da je to pametno, jer to otvara velike prilike i to dobre stvari.